štedi energiju. Nije japanska. Dobro grije, a nije rakija. Alfa Plan Vranje. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi, poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely Pionir. Kaže Igor, hajde prevari ga sa mnom, uživali smo igre u muzici, idemo na tabu temu, ovoga puta nije prevara tabu tema, da. Nego šta to očekuje Srbiju nakon ovih izbora koji su iza nas. Pa to je najveća tabu tema. To je najveća tabu tema, kuva se, priča se svašta, Eva, šta vi mislite, šta nas čeka? Pa ne, ja mislim da se još uvek previše šali na račun toga. Ja mislim ono što se kaže da smo doterali cara do duvara. Ovo sa ovim izborima i sa svim ovim propastima Srbije niko ne može da predvidi šta nas očekuje. Ali ono što je najjezivije, da pošto imamo mnogo stranaka i svi su nešto dobili, ali je jako tužna ova priča da se Vojvodina odvaja od Srbije, da mi ovde ovo, da Vojvodina ono tamo, onda je jeziva ona stranka koja se osnovala da udruženi regioni protiv Beograda. Mislim, to Radoje Domanović takve stvari nije mogao da predvidi. Da imamo stranku koja huška građane u Srbiji protiv Beograda. A ako ima sirotinje i bede, to je sve u Beogradu. Mislim, a mi sad ispadamo koji živimo u Beogradu da smo krvopije, da smo paraziti, da mi ugrožavamo Srbiju. A pritom nas vode ljudi koji samo o sebi brinu. I sad isto tako, pošto je predsjednički kandidat pobedio taj koga nije predvidela ona prethodna vlada, sad očekujem da će nas tako razapinjati na stup srama, nabijati na kolac, hapsiti, ubijati, jer ništa drugo ne mogu da zamislim. Jer oni koji su bili još uvek su moćni i oni i dalje huškaju narod i dalje, mislim, to je tužno, da je narod stalno žrtva. Celog mog dugog života svi vladari ove zemlje su žrtvovali narod. A ranije je to izgledalo da su to moji fiktivni romani i da ja to tako pišem o nekakvim situacijama kojih nema. A ovo što se sad događa, ovo prevazilazi sve što je meni smetalo i o čemu sam ja pisala. Da. Nadamo se da neće biti tako crno kao što vi pričate. A kako neće biti? Pa pogledajte, sad se razne partije udružuju u koalicije kako će predsjednika koji nije iz njihove partije da onemoguće da vlada ovom zemljom. Do sada je predsjednik bio grandiozan i sa ogromnim ovlašćenjima jer je bio njihov. A sad svako jutro kad slušam radio govore mi kako predsjednik nema nikakve ingerencije, kako je predsjednik samo formalna, ne znam. I isto je to strašno zato što se ne poštuje volja naroda. Jer kakav god da je taj novi predsjednik, on je dobio 3% glasova više. Onda isto tako to je strašno da govore kako je mnogo ljudi nije glasalo. A niko ne priča, pošto još uvek živimo u medijskom mraku, niko ne priča zašto je izlaznost bila tako mala. Pa zato što je ova bivša vlast donela 87. zakon da nije važno koliko ljudi izađu na glasanje. O koliko izađe, taj broj će da odluči. A ovaj narod još uvek ima dostojanstva.
Ako moj glas nije važan, ja neću da glasam. I zato je mala izlaznost. Yes. Tako da odakle god pogledam, šta god se setim da vam kažem nešto optimistično, sve mi samo još crnje stvari samo izlaze. Pa u strašnom smo stanju. To je jezivo. A jeste čuli da Evropska unija se isto raspada, da ako nas i budu primili, to će biti kad ću ja već odavno biti na kraju mlečnog puta. Kaže, 2023. godine ćemo imati šanse da, jer kad prime Hrvatsku, posle toga će napraviti pauzu sa primanjima. Aha. Nismo znali za pauzu. Tako Igora, da, tvoje mišljenje o izboru? Nisam ni ja znao za pauzu, a i oko primanja, Boga mi. Pa šta očekujem? Svestan sam da je situacija takva kakva je, ali očekujem da bar pola živimo ko što je bilo na ovim spotovima u predizbornoj kampanji. Znači, nekad tako... Da budemo gledam, krave. Da, kad nekad kad gledam, tako te sve spotove, pomislim na trenutak da nije to ta zemlja, jer dosta putujem i po našoj Srbiji, a i po inostranstvu. Ni tamo odavno više ne cvetaju ruže, ali se nadam, opet verujem u neko čudo i verujem da ćemo se nekako složiti, srediti i krenuti da se uzdamo u sebe i da ne očekujemo stalno neku pomoć od nekoga, negde, i da zavisimo od nečije dobre volje, jer mislim da nam je zemlja još uvek i suviše bogata raznim resursima i da ima tu materijala, da narod, naš potencijal. Narod je svuda u Evropi izuzetno cenjen kao radnik, tako da mislim da možemo nešto da uradimo. Imamo sportiste, evo, i u studiju jedan sa nama, koji daju savršen primer našoj omladini i prezentuju nas u svetu najbolje, da možemo i da nešto pokrenemo i da nešto uradimo sami. Milane, šta ti kažeš? Tvoje viđenje. Pa evo, s obzirom da sam sportista, ne bih mnogo komentarisao vezano na ovu temu, tako da moje viđenje... No, kautirajte da... sve što ometa. Što da, ne valja svačno da reši. Ja mislim da li ne treba da komentariš, ne, on kad osvaja zlato, peva se srpska himna i to je to. Vrh svega. Tako da... Kada mi neko pitao šta bi želao, želao bi da sportisti onako još više, ne samo uživaju, nego jednostavno dobiju i priliku i nekako da se stvore uslovi za neki napredak, pa posle toga naravno na osnovu toga bude onako eto neke zvezde u odnosu na neke druge. Jeste. Pa ja isto kao novinar javnog servisa koja radim za široku populaciju, ja moram reći da je tog dana na izbore izašlo manje ljudi nego što je gledalo moju emisiju Balkanskom ulicom. Ne bi da se izjašnjavam, ni bio bolji ovaj, bio onaj, naravno da ima svoje lično mišljenje, ali ono što jeste moje mišljenje, da ja već koliko godina glasam, 20 godina glasam, čekam da mi se desi situacija koja se dešava u Nemačkoj ili Americi. Naime, moji prijatelji Nemci ili Amerikanci, kad imaju izbore, oni ovako gledaju programe i gledaju koja partija koliko će im uzimati porez i koliko će izdvajati za zdravstveno osiguranje. I u Nemačkoj i u Americi to su dva osnovna parametra na osnovu kojih ti glasaš. Ja do sada, zaključno sa ovim izborima, glasam ideološki. A volela bih da za jedno 4 godine ja, pa i moje dete, glasamo u zavisnosti od toga koliko para ću ja davati državi. Ja kao radnik RTS-a, kao neko ko piše skoro pa najtiražnije ili možda najtiražnije romane u regionu, koja držim najbolju školu novinarstva u Beogradu sa koleginicom Sanjom Marinković, sve to što zaradim, ja 2/3 dajem državi. I onda meni nije dobro, stvarno. Ne radim ništa na crno, jer nemam političku partiju iza sebe, nemam ni nekog moćnog ljubavnika koji će, ako ja nešto zabrljam, tu nešto da mi sredi, da ja moram sve da plaćam državi, plaćam porez, plaćam sve, a to mi je stvarno mnogo. I onda hoću neku političku partiju ili ovu čiji sam ja simpatizer, da stvarno se pobrinu o mom porezu i mom zdravstvenom osiguranju, da kad Milenka dobije temperaturu, ja antibiotik plaćam, pošto su redovi, ja je vodim kod privatnog lekara, meni kad nešto fali, ja prištedim na sebi, postanem kod kuće, kažem, nije ti ništa, jer mi stvarno žao da dam 50 ili 100 evra za neki specijalistički pregled. Eto, to su mi važne stvari. Hvala. Suzana? Šta nas čeka, to niko ne zna.
Ne bi bila ni toliki pesimista kao što je Eva. Mislim da su obe strane, i ovi koji su izgubili, i ovi koji su dobili, dovoljno iznenađeni novonastalom situacijom i da će morati da kontrolišu jedni druge, što je u stvari i neophodno kada je vlast u pitanju. Volela bih da živim u zemlji gde svak radi svoj posao najbolje što može i da je plaćen za to što radi, da deca idu u školu, da se mladi bave sportom. Nije neophodno da se svi takmiče, ali da živimo zdravo, da imamo zdravo potomstvo, što sada nemamo, svi su pogrbljeni, svi su rahitični. Niko nema mišićnu masu, mislim da nam je omladina u jako lošem stanju. I da, naravno, da se zna koliki su porezi, koliki su zarade, da se zna kolike su penzije, stalno nas nešto plaše, te neće biti plate, te neće biti penzionih fondova i tako dalje. Jednostavno, da živimo u jednoj uređenoj zemlji. Nije lako urediti zemlju koja je bila totalno izvrnuta na glavačke, i mislim da ova demokratska vlast se borila kako su znali i umeli, verovatno bolje nisu mogli. Samo ne bih volala da svaka vlast koja dođe puni svoje džepove. Tu mora da postoji neki sistem kontrole koji kod nas očigledno izostaje, nema ga. Tako da svi koji dođu u nekom starom jugu već posle 3 meseca voze Čiroki, imaju Armani odela i tako dalje i tako dalje. Ja se slažem da postoji neki dress code i da svi naši političari i poslanici treba da pre svega deluju civilizovano, da se vidi da oni vode jednu ozbiljnu zemlju, pa je da zato nose Armani odelo. Ali toliko korupcije, to je, mislim, osnovna stvar koju treba iskoreniti ili bar svesti na minimum u ove zemlje Srbije. Korupcije ima svugde. Na celoj planeti. Znači sad nova odela da kupuju. Nova odela, novi Audi, novi Čiroki. Kako se kaže, nije on lep zbog sebe, nego zbog preduzeća, tako su oni zbog države lepije. I opet iz naših džepova. Kao što vidite, moja očekivanja su mala. Svako od nas ima velike očekivanja, upravo zato što volimo svoju zemlju i što želimo da ostanemo u njoj. Ne bih volila da moja deca, ili tvoja deca, ili tvoja deca, i tvoja, odu iz ove zemlje, neka odu, da malo nešto nauče, da ta znanja vrate ovde i da ih ovde primene. Ma neće, hoće da ide, šta će? A Vesna bih volila da Lenka ode. Da, ja bih volila i zaista, malo pre sam Suzani u kolima pričala, ja mislim da je Beograd postao jedan opasan grad za život. Ako mi još nemamo regulisan zakon da, kao što je u Nemačkoj, Engleskoj ili Francuskoj, da devojčica ispod 18 godina nema šta da traži u noćnom klubu, a ako mi danas imamo situaciju da u beogradske splavove ili diskoteke obezbeđenje pušta devojčica 14, 15, 16 godina, to nije dobro, to nije zdravo, i ja se prosto plašim da mi dete odrasta u takvoj atmosferi i mislim da je bolje onda da ode u neko inostranstvo. Slušaj, odrastala su deca i za vreme Nemaca, i za vreme demonstracije i 68. pa su... Ali da ti kažem, čini mi se da su Nemci bili mnogo bolji nego ovi sad u diskotekama. Poštovo se policijski čas. Ako moje dete treba da sedi u diskoteci sa 40-godišnjacima pod uticajem kokaina, ako mi imamo situaciju da je nama na svakom stolu pored flaše viske i skupog šampanjca i koliko hoćeš kokaina i koliko hoćeš svega, ako mi imamo diskotekama do 1 posle ponoći, divne studentkinje uđu, pa na tematskim žurkama budu gole u 1:15 i po toaletima rade to što rade, to divne studentkinje, ja neću to moja ćerka da radi, a ona će možda da radi ako to rade svi. Pa dobro, ne rade svi. Ne rade svi. Ne ideš noću po diskotekama, evo, nek ti on priča. Pa ne idem ja noću. Jesam nešto slagala? Ne, naravno, slažem se donekle. Samo jedna stvar postoji. Jedan citat gospodina Minimaksa. Svojevremeno su ga pljuvali, emisija ti ne valja, ovako, onako. I on kaže, postoji jedna mala magična sprava koja se zove daljinski upravljač i ti okreneš i jednostavno ne gledaš. Slažem se da po klubovima ima svega i da skoro je bukvalno sve istina, ali mislim da iz kuće sada...